Ovaj čovjek koji sedi u ovom automobilu, vidim, ima i bocu s plinom, valjda se tu greje, sedi i čuva ovaj prostor. Rekao mi je da je Nišava išla ovde, gde je ovaj alternativni put, pa je onda reka pomerena na levo, na ovu stranu, slonjena odavde sa puta, a tu je, pored deponije, napravljen alternativni put, a Nišavi je pronađeno drugo mesto. Znam da ljudi iz Srbije vode nisu oduševljeni ovim, ali to je već njihovo. Eto toliko. Ljudska ruka i ljudski rum i ljudski um. Sve može. Nišava je bilo ovde, sad je Nišava tamo. Odar već je bilo tamo. Sad je posrčeno. Neka sve bude u redu, samo da nema problema, pa ćemo i ovo jednog dana pamtiti kao jednu odluku ljudi da urade nešto valjda dobro za ovaj prostor. Na onom znaku tamo napred piše da je ovde dozvoljen saobraćaj samo za vozila koje rade ovde na ovom putu. Vidite tamo i one plastične postolja ona, koja su valjda tu zatvarala put. Pa su ta plastična postolja bila postavljena i tamo gde je bilo zabranjeno da se prolazi. Dakle, ovaj put još uvek nije za saobraćaj, ali ljudi slonili i prolaze. I evo još jedan detalj, ovo je taj treći sloj koji je ovde urađen. Dakle, na ovom delu alternativnog puta, sve tamo do mosta, treba da se uradi ovako. Još jedan sloj, da to bude baš ovako lepo. Evo, to je to. Tu se čeka, ali već dugo. Taj treći sloj. Evo gde je ranije išla Nišava. Evo tu. Evo vidite. Ovo su ta plastična postolja koja su zabranjivala prolazak. Jer još uvijek nije bezbedno. E sad naša postolja.